Kérdj be! Nikaj! Kako nikaj? Ko to meni bajki? Je li? Niš. Sve ne spavaš? Kaže, boli se kičma. Ne si žramljala ovako? Ajde. Pa jesam, žramljala sam se. Baš zato sam se i okrenula na bok. Riba, le. Le kak ti. Ne bi kičma kad ležiš, treba ovako bit. Tako. Možeš se dignuti jastuk, da ovo imaš. A ti ležeš, ovako, ovako ležiš i naravno da te ovaj tu, ova korektura kičme nema ničega. I naravno da tebe boli. Znači, ajde sad se izravnaj se. Pa malo prije sam ležala onako, da si mi pokazao, pa me ukočilo meni. Onda se... Na mene donji dio kičme zezam. Ne, onda sjedni, pa ću ti ja neku jastog tu ovako. Ako hoćeš biti na krevetu, ja ću te pokriti. Hoćeš tako? Ja ću te pokriti, nije problem. Hodi tako. Zar, ako hoćeš, evo ti jastog. Evo ovako. Pa će ovako biti bolje. Ajde. Hoćeš ovaj stolić tu pored sebe. Ne treba, može ovaj ući. Vidim neka, ne, ovo je krivo, ovo je dobro. Oh yes, I've been put through my paces of Darren.
Bolje? U kojoj smislu bolje? Jesi ti sad bolje? Pa, što se tiče rodnice, jesam. Ono što nam je bilo. A, bebi, samo on. Eto, možda se tako lijepo legneš i to ti je to, evo uzet ću se i ja, imam i ja. Kaj to je neki naš, onaj, kako se zove ti film uopće? Dobro, što imaju svi taj kućni red, to je okej. Don't sound too clever.
70 eura je noćno. Oho. 20 eura je 150 kuna, 300. Sam isto je... To je neki ovaj drugi apartman. Ja uopće... Ili nam smanjila cijenu? Pa ne znam, gledaj. Može mi to. Može biti to. A, gledaj. Sad mi trebali, na idućoj godini ja sam malo do Osijeka, ali ima kaj tamo organizirati. Tamo je moja riva. Mislim da ide flex. Trebao mi, danas mi stvari mrzli, jako je postidio. Jako je. Možete vam biti zemljuči slagat. Neko je nije ovaj rekla za onaj najstariji mač. Nije stigla i je došla ona... Grupa je Amerikanaca i... A gledaj, ne može niko nakotirati. Rekla da će mi zajednički selfie napraviti i... Kaj se radiš? Meni je žao to što... Ono, što smo mi kužiš... Nju... Jednostavno ono... Žena fukljala, ona je danas, ono, jedna je ona stalno rekla fukljala, fukljala, ali nije ona, ona je ono... Pa to je prirodno, ok, ima energetik. Da. Ok, sa zubima nešto radila, pa su još dali da otrne. Ali nije fukljala, ja sam sve razumio. Samo kad sam ja bio u svom svijetu, ja sam čekao, sve kad prva grupa upadne, ono, samo sam čekao da mi neko proleti kroz kadar. Samo sam to, već sam vidio taj stran. Da, ali svi su bili dobro. Bili su, da. Ali ti moraš svake zane prostor znat. Isuse Bože, ono... Meni sad to da neko kaže, ajde dražno, ponovno ja bi rekao ne. Jednostavno... Kaj ja ima kaj dobroga, nešto zanimljivo, ono... Mislim da je serija ili nešto. Da ste ispati ko Flavede, znaš? Zašto je mena koja ti gleda? Kako se to serija zove? No? Metropolis, Vistanci, serija. Da, serija. Divna je, ona je predivna, dobra, postojna. To je neka nova. Mislim da da. Ali mislim da je nova serija ili ono... Kako bi rekla u nasadcima, pa u sezonama zapravo. To se mi izgleda da ima stanova kog hoćeš. To duše u najmoštvo spivaje. Ali ne znam da stara da gledam s tima reći, a to već je.
onda nam da neko da u centru stavu. To bi bila lipo. Je za nas Zrinjevcu. Na Zrinjevcu, baš na Zrinjevcu. Baš da se. Pogjera pločica. Dunja. To je studentica, crvenokosa zgodna. Sjećaš li se? Hodala je tad s Petrom Galićem. I on je isto bio student. Petar. Sreli smo ga nedavno. Kako je moja beba sada? Za njega se je palaš. Povede me, povede me. Dunja je bila kod tebe doma, pre 20 godina. Ti si... Ružno si se pomio. Je li beba? Vječina bio doma. I sad bolje. Dunja, pozirne, Dunja. Uzvoj se je kući, tijelo si da pije i ti si popio. Napao si je, skinuo si joj odjeću. Stari što je lopo. Stigla tu. Kuća si mi donila hladan. Uskoro će doći jedan mladić. Pomagat će ti. Brinut će se o tebi. Ja ću ti i dalje kuhati, ali morat ćeš te naviknuti na hladne ljučkove, uđe. Kaj je pripa? Ajde, da rekao, pogledajte, ajde. Gdje si be? Ej, baš dobro da si došao da nekim sam. Slučio mi je prvo što ti šao ja. Ne, ne želim, hvala. Ovdje sam službeno. Službeno. Zašto službeno? Ante sam me angažirao. Bez čega? Razvod braka, pa tu sve piše. Ništa vidim. Ajde, če je vidnića. Ok, vidim, vidim, vidim. Vidim, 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 vidim. Debila moja. I Ozan se ničeg ne sjeća. Proganja me to. Pokušavam procijeniti je li stvarno zaboravio ili je odisnuo. Ne koristi bolest, a lažno se ne sjeća. Pa i to je lažno. Makar sumnje za lažno. Stanje mu se rapidno pogoršava, je stalno dan. Mogu sasvim isključiti mogućnost da mi još jedan put prevario. Razlog više da vidiš tužbu. Moram to baviti. Kako mi imamo u njih? Znači što mogu ti povaditi? No, ti imaš pravo. Ja sam uzela dva za... Dunja, molite, razmisli. Jedan onaj kako se zove za YouTube, jedan za Instagram, jedan za ovaj muzej, pa sam ja zaboravila muzej, pa sam mi ti dao svoj. Pa smo uzeli dva za Trakošćan. Čekaj, a gdje ti to je u kojoj torbi? U ruksaku. Gdje ti sebi, da može sebi poželjeti presude. Pa već bih sjedila s odjednicima, ova. U njegovom stanju, u njegovim godinama, kazna ne bi bila ni preventivna. A
bolest da štite i prošlosti. Gle, znam da se ti... Roti. Pa pogledaj. Pa ima nešto što... Da vidimo u kojoj smo statini. Ne odustaje od misli. Evo ga. Da vidimo, šta mi tu imamo? Sutra crkva i bus i Zagreb i ovo Nenek
i vidimo se u idućem, vidimo. Da. Thank you.